Wow, ovo je ogromni želeneda. Cool, čak i plave boje. Jau, a kod Itane je nešto jako ljuto. Jau, plašim se. A šta je kod Britney? O, to je roze kaktus, nevjerovatno. I kako ćeš ga jesti? Dobro, Tara počinje. Da, Tara, hajde. Ok, vrlo rado. Sad ću probati ovog lepog želemedu. Jedva čekam. A? Ali imam mali problem. Ne mogu da ga zagrizem. Hajde. Možda sa ove strane da probam? Neće. Itan, da li možeš da mi pomogneš? Naravno. Vuci. Još malo. A? O, glava medveda. U mojim rukama znači mogu. Ne, ja sam još ovdje, Itane. Ovo je moj meda, a vrati mi. Odmah. A ti jedi svoju hranu. O, ne, neka bude Britney. Ja? O, ne, ovo je pravi kaktus. Kako da ga jedem? Dobro, sad ću odseći mali deo. Izgleda lepo, ali smrdi strašno. Ne znam kako ću to pojesti. Ju, odvratno. A, kaktus je tako? Kakav je Britney? Hej! O, ne. Britney sad nije dostupna. Sve u redu. Itan, nastavi. Dobro, sad ću da probam ovu korejsku hranu. Ne podnosim ljuto, ali šta da se radi. Okej, sad ću probati. Izgleda strašno. Nadam se da ću preživjeti. O, ne, nešto nije u redu. Osjećam vatru u sebi. To je bilo moćno. Tara, izvini. Nisam hteo da se ovako završi. Ne brini, sad ću ti pomoći. Eto, tako je bolje. Drugari, ja sam u redu, a kako ste vi? Tako ste smiješni. Opa, nova hrana. Dakle, Tara ima želefantu. Itan ima Coca-Colu. A šta je kod Britney? Wow, ovo je roze flaša fante. Cool. Hajde da odmah probamo. Ko će da počne? Možda Itan? Lakše nego ikad. Sad ću iscediti žele. O, kako lepo izgleda. Wow, i ukus je super. Sviđa mi se. Ovo je stvarno ekstra. Oduševljen sam. Mogao bih da pojedem još nekoliko flaša. Šta? O ne, zalepio sam se. Dobro je. Jau, sad mi se druga ruka zalepila. Šta da radim? O, čekajte, imam još noge. Da, uspelo je. O ne, sad mi se patika zalepila za ruku, šta je ovo? Devojke, to nije smešno. Tara, ti si na redu. Jao, Itane, mnogo si smešan. E, dobro, sad ću ja probati svoju želefantu. Wow, ukus fante, obožavam. Jao, Itane, šta radiš? A, šta? Ma, ništa, ništa, samo mi je vruće. Jel da? Dobro, nastavit ću da jedem svoj žele. O, koliko je ovo ukusno. Oduševljena sam. Blago meni. Hajde već. O, kako si ovo uradila, Tara? Baš ti hvala. O, ne. Sada su mi se ruke zalepile. O, ne mogu da ih odlepim. Jao, dobro, sad ja. Jedva čekam da probam svoju čokoladnu flašu. O, da, to je divno. Čekajte. Nešto ima unutra, moram da vidim. Wow, ovo su roze bombone Skittles. Izgledaju nevjerovatno. Oduševljena sam. Hajde, Itane. Ogo, Itan, vidi. Da, baš mi se posrećilo. Kako ste vi? Jao, ne mogu da odlepim ruke. Devojke, možete da ih povučete sa obe strane, molim vas. Da? O, to je bolelo, ali uspelo je. Bacite kocku. O, stop. Ne, neki drugi put.
dobili ovog puta? O, Tara je mažala oči. Super! A šta je kod Itana? O, to je žele ruka. Izgleda čudno. A šta je kod Britney? Jao, to je roze Nutella. Predivno! Ko će da počne? Možda Tara? Da, neka Tara počne. Naravno! Ove žele oči su tako super! O, da! Ukus je ekstra! A unutra je slatki gel! Neverovatno! Gledajte, sad ću vam pokazati trik! Mogu da uhvatim puno žele oči odjednom! Hvatam! Da, uspelo je! Svaka mi čast! Wow, bravo! Hvala, hvala! Mogu ponoviti ovaj trik! Hvatam! O, ne! Padam! Nije uspjelo ovaj put. O, ali oko je ovdje, to je najbitnije. Itane, sad ti. Ne, sad Britney. Ja, dobro. Sad ću uzeti veću kašiku i probati svoju divnu Nutellu. O, izgleda čarobno. Ukus je neverovatan. O, znam. Sad ću napraviti tostove s Nutellom. Ali prvo treba ispržiti hleb. Odlično! Hleb je spreman. Sad ću namazati Nutellu. Divno! Jedva čekam da probam. Wow! To je neverovatno! Najbolji doručak! Ja sam zadovoljna! Itane, sad ti! Da, upravo ste. Ova žele ruka izgleda baš čudno. Ukus je super, sviđa mi se. Jao, devojke, šteta što niste vi dobile ovu ruku. Prelepa je. Njom, njom. O, da, to je bilo divno. Oduševljen sam. Sve sam pojela. Opa, Britney ima aparat sa žvakama. Cool. A šta je kod Itana? Oho, koliko oreo kolača, ekstra. Da vidimo šta je Tara dobila. Bože, to je hobotnica. A izgleda odvratno. Ne znam kako će Tara to jesti. Jao, jadna ja. Britney, počni. Važi. Ne želim da mi Tara i njena hobotnica kvara apetit. Dakle, sad ću probati jednu žvakicu. Baš je super. Sviđa mi se. I balon je super. Zadovoljna sam. Ma, to je dosadno. Moje kolači su mnogo bolji. Obožavam ovo punjenje. O, da. Želim da pojedem što više kolača dok devojke ne počnu da mole da podelim s njima. Uzet ću odmah sve. Napraviti jednu kulu i staviti to sve u usta. O, da. To je odlična ideja. Bilo divno. Dakle, ostale samo Tara. Hajde, želimo ti sreću. Ajoj, sreće će mi trebati. A kako da jedem? Izgleda grozno. Okej, sad ću probati. O, ne! Kako je gumena i klizala? A, obotica živa! Jeste, čuli to? Šta živa? Moramo da bežimo pre nego što nas pojede. Hvala na gledanju. Stavite like i pišite komentare. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!